učitelj. Teže je biti učitelj nego roditelj. Biti roditelj, za to je potrebna samo ljubav, a biti učitelj, za to je potrebna i ljubav i pamet. Učitelj ne sme propustiti ništa, no ako bi sve propustio i naučio dete da se protiv zla revoltira, opet je učinio dosta. Ako bi sva znanja predao detetu i propustio revoltirati ga protiv zla, nije učinio ništa. Ne ostavi dete ravnodušnim prema zlu, to je najglavnije. Blažen je onaj čovek koji se ne nameće nikome za učitelja ni za vođu. Takvoga čoveka prate tri nebeske lepotice. Jedno je ime Irina, drugoj ime Sofija, trećoj ime Evdokija. A to će reći mir, mudrost i slava. Rekao je Gospod svojim učenicima, ne zovite se učitelji, jer je u vas jedan učitelj, Hristos. Moj mladi prijatelju, ako se zoveš učiteljem narodnim, možeš se često i postideti, no ako se zoveš učenikom narodnim, nećeš se postideti nikada. Mnogo ima knjiga u svetu, Teodule, vaistinu mnogo, premnogo. Ako se budu množile današnjom brzinom, biće više učitelja nego učenika. I razbiće se pamet od knjiga čoveku, kao ogledalo kad se razbije u stotine parčadi. Misli za svaki dan u godini Svetog Vladike Nikolaja.